Mladi Obrenovci dobijaju novi prostor. Ponosno mogu da kažem da ćemo u narednim danima otvoriti prvi omladinski biznis inkubator u Obrenovcu, ili popularnije Youth Hub. Ovaj prostor namenjen je svim mladim ljudima, mladim umetnicima, fotografima, đacima, studentima. Kogod ima neku potrebu može koristiti ovaj prostor. Ovaj prostor biće obogaćen najsavremenijim kompjuterima i veoma brzom i kvalitetnom internet konekcijom. Kolege iz Kancelarije za mlade bit će tu na raspolaganju ljudima ukoliko imaju neki problem, neku nedoumicu, neku sugestiju. Ideja je da mi ovde konstantno organizujemo radionice, seminare, tribine, kako bi ovaj prostor zaživeo i kako bi upotpunili vreme mladim ljudima. Ovaj prostor mogu da koriste i mladi ljudi koji imaju ideju da pokrenu neki biznis ili tačnije start-up kompaniju. Ne treba im da rentiraju lokal, ne treba im internet, ne treba im kompjuter, sve će imati ovde i možda mogu da ostvare neku svoju ideju u budućnosti. Plan za naredni period je da otvorimo još 2 nova prostora za mlade u opštini Obrenovac, preko puta ovde bioskopa Palež, zgrada stara opštine koja se renovira. Ideja je da u saradnji sa bibliotekom Vlada Aksentijević napravimo novi prostor za mlade i naravno veliko zahvalnost dugujemo direktoru EPS-a Miloradu Grčiću, koji se trudi da pitanje Doma vojske reši na isti način kao što je rešena zgrada PKB-a i verujem da ćemo u budućnosti u toj zgradi imati prostor za mlade kao što je nekada postojao. Veliku zahvalnost dugujemo mladim obrenovačkim umetnicima koji su iskoristili svoje slobodno vreme i pružili svoju kreativnost kako bi ovaj prostor dodatno ulepšali. Ponosno mogu kažem da smo formili novi tim Kancelarije za mlade gradske opštine Obrenovac, koji čine mladi ljudi, obrazovani ljudi, ljudi koji mogu da razumeju potrebe i želje mladih sugrađana. Naša ideja je da sve stare programe koji su dobri, koji su se pokazali kao efikasni, da zadržimo i da osmislimo niz novih programa kako bi potpunili maksimalno vreme mladim ljudima u Obrenovcu. Mladi jesu naša najveća investicija i oni jesu naša budućnost i upravo zbog toga sprovodimo sve ove programe.